Za pravoslavne hrišćanske vernike 14. avgusta počinje dvonedeljni gospodinski post. Jedan je od najstrožih postova, a obeležava se u znak sećanja na smrt Bogorodice i dan kada se uspela na nebo. Ovaj post je najkraći, ali veoma strog, poput vaskršnjeg. Tokom sledeće dve sedmice jede se hrana pripremljena samo na vodi, vikendom su dozvoljeni ulje i vino. Na preobraženje može se jesti i riba. Završava se 28. avgusta po novom kalendaru na Veliku Gospojinu, ali ako ovaj praznik padne u sredu ili u petak, kao ove godine, ne mrsi se ni tog dana, već se jede riba, vino i ulje. Po običajnom kalendaru praznik, posebno posvećen ženama i majkama, vezuje se za Bosiljak, Božiju biljku.